Bio sam dug protivnik ovih friteza na vrući zrak, ali evo došao je taj trenutak, ja sam kupio jednu, pa ću je sad probati s tobom zajedno, pa da vidimo li se to isplati. Ovak, Xiaomi nova, pa da vidimo kaj se prvo nalazi u kutiji. Znači u kutiji prvo nekakve upute, to nam sad ne treba jer naime, ko svako pravo muško, prvo probaš sam zajebat sve, onda tek tražiš upute. Da vidimo, friteza. Evo je. Ovo je najmanji model od Xiaomija, 3,5 litre, vidjet ćemo kako je to, isprobat ćemo. S fritezom znači dođe ovakva jedna posuda, jedan tanjur za prženje i nekakav grill nastavak. To sad ide malo oprat pa se možemo vratiti na fritezu. Dok nisi gledao, da te ne zamaram, ja sam se uspio mobitelom povezati na samu fritezu, da mi je neko to prije koju godinu rekao da ću raditi, rekao bi mu da je lud, ali eto. Sad unutra već imaš predefinirane ove programe, ja sam izabrao ovaj Chicken Wings, da vidimo kaj ima na ovoj. Evo ima i ovdje na fritezi, vidiš sve. Znači evo pola kilograma ovih pilećih krila, stavit ću ja ovaj za grilanje unutra, mislim da bi to bilo prikladno, pa da vidimo koliko ih stane unutra. Ovo fino već lijepo napacano, nema što kaj. Evo malo sam stisnuo to, stalo je otprilike pola kilograma piletine unutra, sad ćemo to staviti peć pa da vidimo. I evo samo start. Opa, radi. Sad ćemo vidjeti kako to ispadne. Bude li ovo dobro, vidjet ćemo. A neki se kunu da su ove friteze mrak, ja nisam baš siguran, dosta sam skeptičan što se tiče takvih nekih uređaja. Mislim da tava ulje je ovo najbolje, ali ajmo probati, 17 minuta, pol kile piletine pa da vidimo kako će to ispasti. I kak sad nemaš niš raditi idućih 16 minuta, možeš popiti jednog Jamesona, ajde. Evo, prošlo svega par minuta, ali mogu ti reći da se miris osjeti piletine ove, onako, poprilično. Veli, please shake your food. Pa ajde da vidimo. Nemam ja kaj šejkat, evo da vidiš kako to izgleda. Pa izgleda onako okej. Ovo je na grilu, budem kasnije okrenuo, valjda. I evo dok se to fino lijepo ovak grila unutra, imaš si vremena prirediti nekakvu salatu, ja ću 2 rajčice samo isjeći. Znači malo soli samo i malo maslinovog ulja. I kad je već sve toliko jednostavno, ja sam u međuvremenu pripremio ovaj pomfrit, kad imaš pripremiti, gotovo, samo izvadiš. To ću isto napraviti, pa da vidimo kako će i to ispasti. Evo na pomfriju piše 10 do 12 minuta, ne bi se ovo trebalo ohladiti, budemo vidjeli. Dosadno ovo poprilično, ne znam kaj da ti velim drugo. Još 2 minute i trenutak istine. Kaže opet da protresem hranu, pa budem, ajde. Ja sam malo preokretao kad imam tres, to je to. Iskreno sad ovaj pogled mi govori da bi možda trebalo još koju minutu, budem do 2 kad završi. I evo pogledaj sad sam kako je to, ja osobno ću staviti još na 1 minutu, 2, jer nisam ljubitelj sirovog mesa, pogotovo ne piletine. I evo još 3 minute poslije ugasit ću, kako je takvo je. Znači vadim, opa, izgleda to ovak na prvu jako dobro, izvadit ću na tanjur da vidiš, evo gle. Ak niš drugo, sočno je. A ove sokove od pečenja ću probat zaliti po piletini, vidi. Opa. Dodat unutra ovaj nastavak za prženje prema uputama i stres krompir unutra. Veli da 600 grama pomfrija može odjednom, pa da vidimo. Evo. French fries, cap. Kaže full. 25 minuta. Ok, malo neslaganje, na krompirima piše air fryer 10 do 12 minuta, ovdje za full ovu kaže 25. Vjerovatno ovisi o kakvoj fritezi, pratit ćemo pa ćemo vidjeti kaj da ti velim. Ako zbilja treba 25 minuta, uviđam jedan problem, naime ovo meso bi se moglo ohladiti do tad, budem vidio. To bi mogao biti problem velik. Evo nakon 7 minuta probat ću izvaditi da vidim samo kako izgleda, baš me zanima. Opa. Pa izgleda to ok. Gle, iskreno ovaj moj nekakav prvi dojam, čak je ok. Očekivao sam jedno vremenski da će biti malo brže, ali budimo realni, ovo je najslabiji model ove friteze, 1800 W, 3,5 litre. Kakva je ova veća, ne znam, to ću morat otkriti sam. Evo, prošlo je 7 minuta, on meni kaže sad da šejkam, pošto jesam, samo ću još malo i vratiti nazad. Ok, evo 18 minuta koji pileti na zadnji pogled pa da vidim. Opa, sad to već ima lijepo ovak neku boju. Ja mislim da je to ok, neću ih prepržiti da ne budu pretvrdi. Fino lijepo vadim van. I sad još samo presuda da vidimo kakvo je. Krompirići
Pa fini, lijepi hrskavi, ko na ulju napravljeni, ja bih rekao. Da je pravo. Jako dobro, iznenađujuće. A da vidim ovu piletinu. Gle, dijelo je sočno, nije prepečeno, sad da vidim samo iznutra. Ok, bojom dobro, a ukusom vrlo ukusno, uopće ne bih rekao da je pripremljeno tak. I evo, pojeli smo, ostaje samo dati još nekakvu završnu ocjenu. Znači, vremenski gledano, 18 minuta za piletinu i blizu 20 za pomfrit, mislim da prolazi, po meni, ok. S obzirom da nije bilo niti kapi ulja, a poprilično je sočno, pogotovo meso, pomfrit fin, lijep, hrskav, nije suh kak sam ja očekivao da će biti, odobravam također. I sad nekakav moj konačan sud, jer se to isplati, mislim da za 50 eura ne mreš dobiti puno bolje. Ok, vratit će se vjerovatno na cijeni ulja. Pazi, friteza ima wireless i spojena je wirelessom, pa ko je to mislio da će nekad biti ono? Ja ću definitivno još koristiti, pošto smo sad to kupili, moram samo naći nekakvo prikladno mjesto u kuhinji. Ako želiš vidjeti nekakve recepte iz toga, moram ih i ja otkriti, piši dolje u komentarima pa ćemo probati. I to bi bilo sve od mene za danas, idem ja sad napraviti taj video tako da ga ti kasnije možeš pogledati. Aj vidimo se neki drugi put, bok!